¿Qué le sigue con el tete? ¿Mueve? ¿Qué le sigue con el tete, pa? Va a llorar en mi vida aquí, mi noche. Te la salgo de puesto. Papusti. Salve, Pusti. Voi che mi ha spiegato da Pusti? O che non si vede? A ne da tu pričaš gluposti. Svaki dan. Govori svoji. Molim? Ti si taj koji hoće da ode, ne ja. Ti si ta koja tako navodiš sve vreme. Ja sam došla. Kad ćeš da se opametiš da treba da pustiš? Da, pusti, treba izvolite da pusti. Pusti. Izvolite ne, pusti. Treba da pustim. Pa pusti. Greška što sam ušla. Pa, možeš i sad. Sad pa možeš. Ti, ja znam da bi ti voleo Luna. Sad. Pa ti bi voleo sad. Možeš sad i da pustiš, možeš sad i da odeš, sve možeš u životu. Da, izvolite uradi kako ti misliš da treba. Tako je. Ne, ja neću da radim ono što ti hoćeš da uradi. Ne, ja neću pričaš. Da radim ono što ti hoćeš. Ti tako pričaš. Neću. Uradi to što pričaš. A neću da radim ono što ti hoćeš. Dobro, pa neću. Pa što neću? Neću. Zato što neću. Pa šta hoćeš? Pa ti vrlo dobro znaš što ja hoću. Volimo što ti to nećeš. Ti nećeš. Ja neću. Ti mene hoćeš da otpraviš od sebe. Ti mene skranjaš od sebe. Ti ideš navodiš na to da me ostaviš. I stalno to radiš i ne znam što to radiš. Ti si najnepoželjnija žena na svijetu. Ti mene da voliš toliko koliko pričaš, ti mene nikad ne bi ne vodio na to da treba da odem od tebe, nikada. Sama pričaš da treba da pustiš, pusti Luna. Evo, pusti me sad. Idi negdje. Sram te ti. A tako pričaš sama. Što pričaš to? Pričaj onako kako se osjećaš i kako misliš. Sram te ti, to je težo tebe. Ja te teram. Pa se to povrame. Ja te teram, a ti kažeš da treba da pustiš. Hoćeš da pustiš? Jel ja treba da pustim? A? No, tako treba da se ponašam. U ovakvim uslovima. Da se puštam, ajde, piči, ajde. Nikog ja ne teram od sebe. Teraš me sam. Ne, nikog ja ne teram od sebe. Ja samo hoću da se ti jednom za svakda naučiš pamet i više malo i staneš na te svoje noge i da digneš malo to tvoje samopouzdanje koje je, brate, u kanalu žešćem. To hoću. A to mi ne uspeo već godinu i jače. Evo.